Ovo je interesantno. Dakle, Anita, suočavanje Anite sa matorom, naravno tu je da zamuti prvi radni dan, prvo radno veče, Milan Milošević. Pod vrisku je, sav je napet, to stalo mora da se naglasi, zato što to nije onaj stari Milan. Stari Milan je uvek bio duhovit, lepršav, ulazi u zadrugu, baca neku foru, ne bili se oni nasmejali, opuštena atmosfera, a onda počeo da rešeta, ali ne vređa ljude, voli da zamuti, ali ima svoju granicu sada. Kao neki očajnik, kao onaj brodolomnik, on ne bira način da mu emisija bude najviše gledana i da se on dokaže onome koga je doveo da će emisija, da garantuje da će verovatno gledanost biti velika. Čak je i siktao na reality učesnike, što stari Milan nikada nije. A onda je počeo i da se gubi. Šta je rekao? Mislim, ja stvarno sad ne znam uopšte na koji način da priđem u ovoj situaciji. Da li mene uopšte shvatate? Uopšte mi nije svejedno. Ovo je takva situacija da li je moguće da ovu maturu niko ne voli, ljudi moji? Pa da li je moguće da se ženi ovo dešava koja je dala sve od sebe i više isticala koliko nju Anita voli nego što je pričala? Matur, hajde molim te ustaviti. Jel čuje neko što Milan priča? Ona je, Matura je dala sve od sebe i tvrdila da je Jovana nju više voli od nje. A onda se ugrizo za jezik. Pa to je sve vreme Matura je pričala. Anita trči oko mene. A svi mi govore, svi moji drugovi, kaže Matura, govore koliko Anita mene više voli. Više, ma dosta mi je više da ja trčim oko drugoga. I zato ću biti sa Anitom. Šta sad ovde nije jasno? Milan je sve rekao. Tako je. Matura je dala sve od sebe tako što je Anita trčala oko nje i više volala Anita nju, a Matura nju ne. To je rekao.